U rubrici iz drugog ugla, moj današnji gost je Bogoljub Bogdanović, u pitanju je maneken iz Vranja, jel da? Tako je. Veliki pozdrav tebi, Bogoljube, koliko si već u Vranju, kako se osjećaš ovde, pošto dugo nisi bio? Hvala nešto, da se zahvalim na pozivu. Po Vranju sam već par meseci, otkad sam došao iz Indije, u Indiji sam bio 6 meseci, tamo sam radio. Od kad sam došao, onda sam malo u Vranju, malo u Beogradu, sve zavisi od poslednjih obaveza i od fakulteta, naravno. Povod za naš današnji razgovor jeste novi spot Bobana Rajovića. Tako je. Nedavno je završen, pre nekih 10 dana. O čemu se radi u spotu i naravno kako je došlo do saradnje za taj novi spot? Evo ovako, spot je sniman pre mesec dana, izašao je možda pre nedelju dana, tako nekako. U spotu se radi to kako je Boban Rajović bio mlad, kako je otišao i kad se vratio, devojka ga nije čekala, sama majka, uglavnom to je nešto ukratko. I Eva Ras je... Da, Eva Ras je u spotu i igra majku, to je Bobanovu majku. I spot je jako emotivan, baš emotivan. Tebi to, taj spot i nije prvi, ti se već godinama radio za više njih, ja znam da je u pitanju Serdar Baby, Dragana Mirković, ko je po tebi najznačajniji spot koji si radio, gde si imao baš glavnu ulogu? Pa evo, moji spotovi su uglavnom uvijek bili sa glavnim ulogama, sad ajde, svaki spot je različit i u svakom spotu se osjećate drugačiji, svaki spot je neko posebno drag, ali ajde kad bih mogao da izdvojim, To je spot sa Robertom Bjelićem i pesma Nisi ti ta. Inače, spot koji je ostavio na mene onako baš lepo iskustvo, mogu reći da je to spot sa Dragom Mirković i upoznavanje sa njom. I to što je ona baš divna žena i što je ostavila baš lep utisak na mene. Da čujemo kako si zapravo krenuo u tim vodama. To je bilo 2011. ili 2012. godine, već ne znamo koje godine. Da, tako, znači, ja mislim da je bilo 2012. ako se ne vrame, možda 2011. ne držite me za reč, nisam baš obratio pažnju tamo, ali tako nešto, 2011. ili 2012. Pa eto, pošto ja sam odavde iz Vranja, onda sam upisao studiju u Beogradu, počeo da živim tamo i to je ispalo sasvim slučajno. Na faksu sam imao neke drugarice koje se bavi modelingom i onda što ne probaš, što ne probaš i ajde, rekao, ajde da probam. Tražili se modeli za kalendar, bližila se Nova godina, mesec, dva pre Nove godine i onda je bio casting za modele za taj kalendar. Normalno, ajde, prijavio sam se, prvo sam ušao u prvih 12 modela, posle u prvih 6, naravno, pošto je bio kalendar, tražili su se 6 momaka i 6 devojaka, 6 momaka za prvih 6 meseci i 6 devojaka za drugih 6 meseci. Ja sam tu ušao u prvih 6 modela, snimali na aerodromu u Batajnici, to je bilo pošto je bio kalendar za vojsku, nešto za vojsku Srbije i slike su baš brutalne, što ćete vidjeti naravno kasnije. Koliko odricanja ima? Ima tu dosta lepih stvari u tom poslu, međutim sigurno ima i puno odricanja, način ishrane, pretpostavljam i redovne vežbe. Naravno, sve je to lepo, ali stvarno treba nekih odricanja što se toga tiče, pogotovo ako vam genetika nije jača strana, pa se gojite brzo ili kako već, a i normalno morate imati neke određene predispozicije. Morate pre svega imati određenu visinu što važi za devojke, što i za momke naravno, a i mora se korigovati ishrana, kao što sam već rekao, ako vam genetika nije jača strana i brzo se gojite ili kako već, onda stvarno treba da se povede računa ishrani, a i naravno trening je obavezan što se toga tiče, pogotovo je sve to jako rigorozno, ako modeli rade po Evropi kao što su Pariz, Milanu ili London, pošto su to baš jaka modna tržišta, što se kaže. Normalno, Azija je jako tržišta, ali u Aziji, ajde, može malo nekih oscilacija, ali u Evropi je to jako rigorozno što se toga tiče. I onda... Koliko nedeljno treniraš? Pogotovo kad su devojke u pitanju, oni moraju baš imati određene mere. A što se tiče nas momaka, tu, naravno, trebaš biti definisan, onako, da imaš lepu mišnu masu, što se kaže, da budeš zgodan. I da nisi deva. Naravno, to da nisi deva trenam, pa ja trenam 5-6 puta nedeljno. Dobro, i pretpostavljam da ti nedostaje porodica, da si često odsutan po par meseci.
Pa eto, ja nisam rekao, ja sam ovdje u Srbiji već 2 mjeseca, pre toga sam bio 6 mjeseci u Indiji. I kojim povodom? Naravno, modelingom, radio sam modeling tamo. I zaštitni znak, čini mi se... E, tako je, znači, ja sam znači, zaštitni znak za narednih 6 mjeseci, kompaniji Wrangler, to je inače američka kompanija za džins. Poznata američka kompanija, koji imaju ogranke po svetu, ali eto, imaju ogranak i u Indiji, i eto, ja i još jedan momak Brazilac smo im zaštitni znak za narednih 6 mjeseci, to je sad nešto manje od 6 mjeseci, pošto sam već 2 mjeseca ovdje, ali to je to. Super, mi smo počeli priču kao povod spot Bobana Rajevića, međutim ovo je možda još bolji povod da je neke vrenja zapravo zaštitno lice jednog poznatog brenda, i to ni manje više američkog za indijsko tržište. Naravno, tako je nešto, i ono mogu da kažem, mislim, ja ne znam nekog druga, mislim da sam jedini, jer ima neke ovdje na jugu, to jest u Vranju, pa možda i do Niša, iskreno, što se tiče momaka, ali mislim na manekena koji se profi bavi time, a ne ono što se kaže samo slikanje u studiju, kao što masa devojaka i momaka odradi, samo slikanje tamo vamo i to je to. Kad kažem profi maneken, to je, osim, ajde, sad svako, profi slike može svako imati, to nije problem, ali naravno razlikuje se i kvalitet od tih profi slika, naravno. A i kad kažem profi, mislim ono da, eto, da se radi po inostranstvu ovdje kod nas po Srbiji, ja sam ovdje jako puno radio, ali dok se ne ode preko, onda to lično za mene ne možeš nikad biti profi, jer tamo skupiš mnogo iskustva, naravno. Naravno, ja nisam putovao samo u Indiji, ja sam radio u Turskoj, radio sam i u Pakistanu. U priču sam i za Kinu, tako da radio sam na više tržišta što se I koje je najbolje tržište, koje iskustvo najnekako zanimljivije? Rekao si Turska, Pakistan, da. Indija. Pa iskreno, meni je u Indiji jako lepo iskustvo. Nadam se da će sad u Kini biti još bolje. Naravno, Istanbul je po meni super, naravno imao sam ja ponuda i za Italiju, naravno, ali ono, nisam otišao, pošto trebalo nešto si vidio od svom trošku, naravno, a još nisam pomenuo, naravno, kad idem na tim putovanjima i kad radim preko, meni inače sve plaćeno, naravno, ja to refundiram posle svojim radom tamo, a i ono, i meni je bitno masa modela ovdje, na primjer, da odu ovako, da vide sve to lepo, naravno, i meni to puno znači, ali s druge strane meni jako puno znači ono da zaradim nešto, valjda zato idem, a ne samo da vidim. Mislim, ja se time volim. Već si vidio taj neki jedan deo sveta, koliko se drugačije živi u Vranju, koliko se drugačije živi tamo negdje? Pa, sve zavisi od lokacije, ali ono, naravno, živi se dosta. Mnogo drugačije. Mnogo drugačije. Normalno, gde god odeš, naravno i tamo ima, što se kaže, i bogatih i siromašnih, naravno, ali što se tiče konkretno mog posla, da se ne vezujem, da ne ulazim u te političke vode, kako se već kaže, što se tiče konkretno mog posla, velika razlika u tome, pošto gde god sam išao preko, ima mnogo, mnogo više posla nego kod nas, i evo da kažem, kod nas se jako teško može živjeti, od modelinga. Normalno, nekad iskrsnu jaki poslovi, ali ono, to nije uvijek jako često, a i naše tržište je jako bogato modelima, lepim momcima i devojkama, tako da i konkurencija onako žešće ponekad kad se ode po tim kasnizima. A preko, tamo barem gdje sam ja bio, može se živjeti od modelinga, i upoznao sam te lokalne modele tamo njihove, koji ljudi stvarno žive od toga i mnogo više zarađuju, znaš. I njihova mjesečna primanja su, na primjer, mnogo, mnogo veće nego naše tipa prosječne plate ovdje u Srbiji. I da, pošto si već bio 6 mjeseci u Indiji, lično me zanima jedan tvoj radni dan. Pa, samo ili kažem, to imaš samo u 7 dana, možda 3-4 dana koje radiš? Evo, sad će dovesti, meni je to drugi put da sam bio u Indiji, bio sam i pre 2 godine, kada je to bilo moje prvo putovanje. Naravno, nisam mogao pre toga da putujem, jer sam bio okupiran, obavezan na fakultetu, i onda nisam mogao da pravdam predavanja, vežbe ili tamo šta već, pa sam onda mogao sam samo da radim po Srbiji, nisam mogao prekodim zbog toga.
moj radni dan, inače, naravno, ne radim svaki dan, radim nekad 3-4, nekad 5-6 puta nedeljno, sve zavisi od potrebe klijenata i koji klijenti mene uzmu, ali svakako svake nedelje se radi, sad da li 2, 3 ili 4, 5 puta, to je od potrebe klijenata. Pa, moj radni dan se sastoji u tom da uvek ustajem, kad radim ustajem ujutro oko 6, otprilike 7, naravno imam svog vozača koji dolazi po mene. Onda me vozač vozi na posao, tamo sam otprilike radim ceo dan, normalno imam pauze, sve to stoje, ali otprilike moj radni dan je otprilike do 6, nekada i 7 uveče, posle toga dolazi vozač po mene, vraća me kući, onda idem u teretanu, malo odmorim, podim do teretane, istreniram, vratim se kući, spavam, sutra dan opet tako, kad radim i sve u krug. Kako provodiš dan kada si u Vranju? Kako provodim dan kada sam u Vranju? Pa, kada sam u Vranju, kažem, već sam ovde dva meseca, kada sam ovde, onda je to, ustanem, odem na kafu sa bratom, naravno, pošto sam sa bratom, ajde da kažem, nerazno kad sam ovde, sa bratom, sa prijateljem, odemo na kafu, posle toga obavezno se ide u teretanu, treniramo, pošto i moj brat jako voli da veže, pa tako uvek vežemo zajedno i posle toga kući, neki film, tamo vamo, kad imam nešto oko faksa, pogledam nešto i uglavnom opet sa prijateljem, uglavnom je to, nekad odem. Koliko ste zapravo i različiti, a zapravo pošto poznam i jednog i drugog, znam da ste dosta različiti, ti si malo drugačiji, ba, ti si više komunikativniji, mislim da voliš više izlaske, a pa, nekako porodičan tip. Naravno, što se toga tiče, mi jesmo blizanci, ali što se kaže dvojajči. Mi smo jako vezni, ali ne ličimo baš nešto previše, može da se provali da smo braća, da smo blizanci, ne, pošto se razlikom i po građi, a ja sam inače malo više njega, a što se tiče toga... On je malo krupniji. On je malo, jeste, on je malo krupniji. Što bi mi ovdje u Vranju rekli na bildovanju. Na bildovanju, naravno. E, što se još te da kažem. A što se tiče te druge strane, naravno, ja više volim da izlazim, pošto nisam rekao, ja sam 6 godina živim u Beogradu, tamo i završim studije, tako da on ovdje dolazim, eto, tako na mjesec, dva, pa se opet vratim gori i tako. I što sam teo da kažem, naravno ja volim više da izlazim, mislim ovdje izlazim, ali ono, ne nešto previše, nešto ne volim previše ovdje da izlazim, osim tako na kafu da se ode. A kad sam u Beogradu, naravno tamo imam i društvo i tamo izlazim mnogo, mnogo više, ne sad nešto previše. Šta više voliš, noći klubove, restorane ili kafiće? Od svega toga kafanu nisi spomenuo. Kafanu. Pa da, restorane, upravo si. Mislio sam na kafanu, da. Tako je bilo, mislim. U poslednje vreme svi mi više volimo kafanu. Svi više volimo kafanu, ali što se kaže, ne kao restoran, nego ono nekada bude kafanska muzika i tako. No, mislim, sad gore u Beogradu to se sve ispomešao što se kaže, pa to sve više liči na noćni klub, ali nije isto, jer u Beogradu između noćnog kluba i kafana, iako kafana liči malo noćni klub, velika je razlika, ja sam ti više tip za kafanu i tu živo muziku, što se kaže. I nekako opuštenija atmosfera, pa nekako intimnija. Pa mnogo je u kafani, naravno, mnogo opuštenija atmosfera, naravno odem ponekad i u klub, ali ne idem često u klub. Ali no, zato prepodne posećaš. Naravno, opuštena atmosfera u kafani, jer nekako u klubu to sve nekako mi deluje veštačko, barem meni, ne znam sad, može nekog drugog, ali meni to nekako deluje veštačko, isfolirano i nekako se baš ne osjećam previše lagano i zato sam uvek više za kafanu. Normalno ja imam drugare manekene koji, normalno ima neke drugarice, pa nekad se skupimo svi zajedno i tako, ali uglavnom preferiramo ta ekipa sa kojom se ja družim, uvek preferimo malo više kafanu i tu živu muziku. Ti ću te o tvojim planovima, ali da bi došli do te neke planove, moram da te pitam gde si završio osnovnu i srednju školu, znači jedna lična tvoja karta, za one Vranjanci koji te ne znaju. Čuo sam da si bio dosta angažovan što se tiče sporta, da si šahovski velemajstor, pa nešto ukratko o tome sam. Evo, sad ću ovako, naravno, samo da te ispravim, nisam velemajstor, imam prvu kategoriju. Ali si majstor. Ali eto da kažem da sam majstor, naravno, bavio sam se provi šahom, ali pre toga da se vratim na tvoje pitanje, da ti odgovorim. Ovdje sam završio srednju poljoprivrednu veterinarsku školu, to je veterinarski tehničar, ovdje u Vranju, naravno.
Od prvog razreda, mislim, da, tako je. Od prvog razreda sa bratom zajedno trenirali smo futbal jedno 5-6 godina, do petog, šestog razreda. To jest u Dinamu, to je klub ovde u Vranju, kao što svi znate. Posle toga sam trenirali rukomet jedno 2 godine, u porodi ja sam se bavio šahom, pošto ja stvarno šah volim od malih nogu. Baš ceo život volim šah i onda tad se otvorio klub ovde, onda počeo sam u porodi šahom. I zadržao se na tome negdje do početka srednje škole, naravno išao sam na brojnim takmičenjima ovde, bio sam i treći na Balkanskom, tako da ono baš nekako sam volio tu igru, naravno i šah spada u sport, ko nije znao, naravno. I nekako me, evo i danas nekako me smiruje, iako se ne bavim više time profi, ali ja to volim da odigram tako po koju partiju sa nekim koji je dobar u tome. I nekako me ta igra smiruje i ono, budi mi lepe uspomene detinjstvo i to iskustvo. Rekao si da je ponekad igraš šah, ali da li ponekad igraš i fudbal i rukomet ili totalno? Ne, naravno, osim od srednje škole pa evo do danas, naravno počeo sam sa tim workout vežbama i tako sa teretanom, tako da ceo život sam što se kaže u sportu, naravno kad imam vremena. Odigram rekreativno i fudbal i košarku, sve to stoji i naravno i uvek sam u formi, što kondiciono, što ovako. Uvek sam u formi i ono retko ispadam iz forme. Super. Za sam kraj, pošto smo se dosta raspričali, tako je. Mislim da je prošlo mnogo više od 10 minuta sigurno koje smo planirali, koji su tvoji planovi? Mislim iskreno da će ova godina biti jako teška po mene, što sa privatne strane, što sa poslovne strane, ali evo da kažem, imao sam ponudu sad u aprilu, maju, da odem opet preko, imao sam ponudu i za kino, ali sad, ali nisam otišao, iz privatnih razloga naravno. I tako da u 2017. planiram možda negde preko od septembra meseca. Inače i nisam rekao, planiram još ove, možda i naredne godine i da stopiram model. Mislim da je stvarno dosta, već sam 5-6 godina u tome. Normalno što se tiče momaka, ja imam drugare koji 34-5 godina rade modeling, za devojke naravno mnogo manje. Ali evo što se mene tiče, ja sam to tebi zacrto, u ove godine možda i cele naredne i planiram ono da stajem sa tim poslom. Posle planiram da uđem u neke druge vode, normalno ako me neko pozove, pošto mi sad već znaju ovde u Beogradu, u Srbiji, ako me kad bude neko pozvao, a da mi to odgovara što se tiče finansije, ovako normalno ja ću se uvek odazvati, ali ono što se tiče puno putovanja, planiram da stajem do kraja 2018. godine, jer nije sad da sam se istrošio, naravno daleko od toga, ali ono, što se kaže, već ulazim u malo neke ozbiljnije godine, pa treba da počnem da razmišljamo i o nekim drugim stvarima. Tako da, ono, to je to. Puno uspeha ti želim. Hvala ti. I da se čujemo i da se vidimo vrlo brzo. Pogotovo što ćemo sarađivati, što već smo pričali na tu temu sa ovom produkcijom za koju sada radiš, intervju. A možda i nešto drugo. Eto, ako si već mogao za Amerikance biti zaštitno lice, a što ne bi za ovu produkciju, bar na lokalu. Naravno, nešto, hvala i tebi što si me pozvao i kad god mogu, uvijek ću se odzvati tvom pozivu. Hvala ti još jednom. Prijatelj. I svako dobro. Hvala.